Što se tiče prodaje artikala Bolja cena, zaista su oni, da kažemo, od trenutka kada su bili istaknuti i jako dobro pozicionirani u svim našim objektima, zabeležili smo jako dobre rezultate i jako veliku prodaju tih određenih artikala. Mi smo u saradnji sa našim dobavljačima uspeli da dogovorimo da iz svake kategorije našim potrošačima omogućimo da imamo po jedan proizvod koji ćemo upravo zajednički, da kažemo, na neki način akcijati i mi se odreći naše marže i sam dobavljač ili proizvođač svoje marže kako bismo upravo mogli da ponudimo našim potrošačima najbolju moguću cenu, odnosno tu bolju cenu. Znači, iz svake kategorije, da kažem na neki način, mi imamo jako dobre cene. Istaknuću ulje sunčica 1 litar po ceni od 139,90, jogurt kuć 1 litar 114,90, mleko dugotrajno granice 1 litar 99,99, zatim imamo makarone po ceni od 39,99, pilići parizer Mijailović po ceni od 249,90, zatim tenera pelene više vrsta 899,90, deterđent Duel po cijeni 379,90 za 3 kg i još mnogo toga, da kažemo, i kafu po cijeni od 89,99, toalet papir Kameli 84,90 za pakovanje od 4 komada i naravno mnogi druge artikle kao što su šamponi, tečni sapuni i tako dalje. Da kažem, svi su ti artikli jako dobro pozicionirani, istaknuti sa dobrom oznakom bolja cena i na rafu i na tim nekim dodatnim sekundarnim pozicijama na kojima smo ih mi pozicionirali, tako da zaista nadam se već na neki način da potrošači to jako dobro prepoznaju, što se i vidi po rezultatima prodaje, a naravno, da kažem, na neki način i reaguju upravo na te artikle kao prepoznate i sa njihove strane da će doneti uštedu njihovom kućnom budžetu. Da li imate dovoljne količine, najpre da kažemo ono što najviše ide i troši se brašna i po koju količinu mogu najviše da kupe? Tako je, znači mi imamo apsolutno dovoljne količine brašna, da kažem, to je ona ispoštovana preporuka i mera od strane ministarstva, to je da je dozvoljena količina prodaje od 5 kg po jednom računu, tako da svi naši potrošači to jako dobro znaju. Snabdeveni smo sa više različitih dobavljača, da kažem, apsolutno brašne. Brašna će imati u svim dovoljnim, da kažemo, količinama i u narednom periodu, tako da dokle god traje ova odluka Vlade Republike Srbije i ministarstva, da su te neke preporučene količine od 5 kilograma, naravno i mi volimo naše potrošače da i oni imaju razumevanja, ali da kažemo na neki način zaista do sada nismo imali nikakve, da kažemo, sugestije ili bilo kakva negodovanja od strane potrošača, jer zaista 5 kilograma je, da kažemo, na neki način dovoljna kupovina za jednog potrošača po jednom računu i na neki način naravno mi ćemo pratiti i u budući sve neke njihove preporuke, da kažemo ovo što znamo jeste da svakako će trajati do 31. decembra, a nakon toga ćemo dobiti dalje obaveštenja i po kojim cenama ćemo se prodavati, a naravno i koja će biti dozvoljena količina. Koji se od 37 proizvoda najviše prodaje? Sa akcije Bolja cena, pa mogu da kažem da u suštini apsolutni, da kažemo na neki način, u zavisnosti zapravo od objekta do objekta i neki određeni proizvodi su, da kažem, prepoznati od strane potrošača i negde se prodaju malo više, negde malo slabije. Naprimer, ulje sunčica, apsolutno, da kažemo na neki način, to je nešto što je potrebno svakom potrošaču u domaćinstvu i zaista, da kažemo na neki način, su te količine koje su jako velike kada je u pitanju prodaje tog artikla. Sa druge strane, mleko granice i inače, kod nas apsolutno mleko broj 1 po prodavanosti, tako da je to i sada kada je u pitanju ova akcija Bolja cena. Sa Mlekarom Granice smo inače dogovorili i tu cenu sigurno do kraja godine. Naravno, kada je u pitanju kafa, na primjer, objekat u Topoli zaista jako dobro prodaje kafu koja je na ceni, da kažemo, ta Bolja cena, dok je situacija, na primjer, u Aranđelovcu potpuno drugačija, gde jednostavno potrošači ovde sa ovog dela terena apsolutni prioritet i dalje daju našim lokalnim kafama koje zaista imaju prioritet i primat kada je prodaja svih kafa u našim objektima u pitanju. Kako reaguju mlade mame i tate s obzirom na to da imate i veliki izbor bebi programa po boljim cenama? Super, mislim, zaista, da kažem, na neki način roditelji koji, da kažem, na neki način ne biraju brend kao brend primarni kada je u pitanju prodaja, i ranije su našim objektima mogli da kupuju Teneru po zaista jako dobrim cenama, tako da je Tenera takođe broj 2, da kažemo, artikal po prodavanosti. Kod nas je Pampers, da kažemo, opet pelena koja je broj 1 po prodaji, a Tenera je, da kažemo, upravo sa ovom boljom cenom postala broj 2, tako da zaista, da kažem, i ona ima jako dobru prodaju.
Tu su naravno i kozmetika, šampon koji se najviše troši za bebe. Tako je, šampon opet jako dobro prodaju, ima i tečno za posuđe, to nismo izdvojili, ali opet da kažem na neki način potrošači i na to reaguju. Zapravo ono što je jako važno jeste da svih 365 dana u godini mi u našoj ponudi iz apsolutno svih kategorija koje postoje uvek imamo minimum tri različite varijante. Da kažem, imamo nešto što je cenovno najpovoljnije za naše potrošače, nešto što po ceni i po kvalitetu odgovara jednoj srednjoj kategoriji i nešto što zaista spada u premium kvalitet i samim tim imaju neku malo višu cenu, tako da potrošači, da kažem, u našem odabiru od 22-23 hiljada artikala koliko mi imamo u Fortuna centru, zaista za svoj budžet uvek mogu pronaći ono što im je potrebno.